I pozdrav ljudi, danas igramo GTA 5, u stvari San Andreas. I sada, lepo kola, ova isto. Znači ovdje smo čisto u gradu, ne znamo šta ćemo. Šta ti je bre bolan, ajde. Ajde, sedi u jedna, oko je fuck, ovo neki. Pogledaj ga. Ok, znači idemo malo po gradu. Malo će da se vozimo. Pošto ja prosto, znači ako mi verujete ne bi stavio da snimam. Zara. Znači Mercedes Benz, Mercedes. Kako leti, ovo hvala, fuck. Kako su lepo unutra, eto vidite sami, znači Mercedes. Mercedes je klasa, naravno. Mnogo mi je visok, nekako ne znam, ne živi, ooo, bolan. Mnogo mi je visok nešto, idem malo. Kako letim, znači, kao da imam nitro iz. Ova be šifra, znači, kako mu be šifra. Bez njih glupih šifra, znači, te glupe i smorno, te glupe šifre. Idemo sad vama, ajde bre, trči bre, a bre, migo. Evo ga, niga, kao za mene stvarno, niga, sjedam u nigu. Ovdje si. Imaš noge, kao da si zašla iz, znači, pazi ono sada još. Imaš noge, kao da si sela u katakombu, znači. Ja sad mogu, ne, gasi šifru. Sad mogu ovdje da radimo ove misije. Ekstra, znači, ajmo. Kako se zove beše? Pazi, ne mogu. Ko da nisu otvorene, čovječ. Sjednemo, znači, neka kola najbolja. Do sada gasimo. I, P, A, Z, H, Ž, L. Imam moje zakne. No i... Znači moram da ti sebe jednom samo. Ajde rate, kuci su moje zakne. Šta? A, tek sada sam ugasio, znači. Dođe bre da ti cepnem jednom. Tako je. Tako već može. Kakav motor, ne u mene bre, kakav motor. Znači pijenac, AP4 klasik. To je već bolje. Pogledaj ga, majmun, znači majmun. Malo sam ukucao Hessom i sve helte, znači on mu udari bi na majmun. Znači sad ima da vozi u kola da ih ne pipne, znači nigde, znači. Evo, ništa, znači, ništa još, evo, idemo još, ništa, znači, nigde, ništa, znači, još, kola cijela, kola su cijela, znači, sad malo, steno gore, nilski konj, okej, gdje smo prošli, fuck, oh my god, wow. Šta je ovo bilo, ljudi? Kakva magija? Kakva magija, znači. Sad te prebaci, brajko. Kako sam ti lepo ovo stavio čudo. Idemo sad kod Murije da stavimo ovo čudo, znači. Bez ono leti. Opet neke magije. Idemo. Ovo je zajedničko. Evo tu je onako nešto pita ljudi, izvinite. Idemo, znači penjemo se, ajde, bravo, sad idemo na bolji deo svega, znači skačemo, skoči, nemoj sad, skoči se svoje oči.
Fuck, šta bio ovo, bre? Šta bio ovo, znači? Nešto nas neće. Idemo da napravimo suve vode. Znači... Te moja to parno, bre, vi koliko si ružan, bre. Kalja, bre, neki. Idemo. ADC Brothers, oh. To nije moj logo, bre, šta je ovo? Znači, ti si tu za mene stao, tačno. Znači, tebe sam čekao. Pazi Muriju, bre! Ne to, ne. Rip Haza. Evo ga, Mustafa. Znači, vozimo Mustafu, znači, evo. Ustavora ima. Ima suspenzion, znači. Da ste, fuck. Sad ću da skinemo ovo čudo i da ubijemo ovo. Pazi me još uri. Dotle si stigao, a? Znači idemo da stignemo. Voz, ne tu. I da li ćemo stići voz, ljudi? Znači on se kreće 538 na sat. Mi se krećemo sa 2 cijepane gume, prilike. Znači kola su, no, on će da stane. Pazi, nitro nije tada nisu pali, on će da stane. Da si bola. Nije to taj, ne! Pazi ga šta uradi, slepac sa njem kola. Sada ću da te stignem. Sad će da ga stignemo. Znači... Vozu, sad kad te stignem, više neće da naplaćuješ karte, neće da šaltaš više. Ne tu bre bolan, ne tu bre, evo, skači, abort, pazi mulja, tačno, znači tačno znala gdje sam. Kako sam to hvatio, kao znači sa ručnu. Tako, ti znači sebi plati taksi. Pa okej, brzo, samo se ovdje zvezat za onim i Jure, ko da ne? Ja. Šta radite tu? Udjelujete gudru. Ja molim, znači ti tu udjeluju gudru. Ureg, cepa, znači mene ne juri. Idemo sad Rip Haza. Preko brda. Ćemo ovamo. Ajmo ovamo. Ovamo ima više boljih stvari, znači ovamo će nas juri gudra, ovamo neće. Evo ga, znači to je taj. Ko je jači? Nema potrebe. Džabe, znači za to nema potrebe, ni da probamo. Kak isko... Pogledaj. Otpade nam nešto. Otpade ni točak levi. Desi. Šta teram ja ovo bre? Pogledaj ovo bre. Neće da vuče gorivo bre. Crevo za gorivo motiš. Neće da vuče gorivo. Teram ja si na ovo. Šta teram ovo bre? Penca? Famos se teram. Šta radi Famos? Radi Famos idemo. Pa kad se radi. Evo ga Famos, znači ovo je već treća ide. Šata, ovo prešao tu drugu. Šta mi uradi? Pametno. Ajde da vas kaznimo. Čakajte, mora da vas odrobijam. Znači, mora da te odrobijam. Nego ne čim sad. Ajde se, pogledaj kom zaleti. Ajde se gudru. Kako sam znao, kako sam pobjegao kao da znači dilem gudru. Gledam ovdje kucam nešto, piše mi. Sada kliknem da imam 6 zvezdica. Klikni želja. Klikni se, neće ništa. Ništa, onda idemo dalje i 3 su dovoljne. Ko jači?
ko je jači. Pa si Helios ne sjuri, gledaj ga gdje ušao. Ajde, operi me. I nisi tamo pereš. Idemo kod CJ-a, Prijeđen je CJ. Kak je mađija, a? Idemo dalje, znači CJ. Šta je ovo? Kaže mi tu neki fan da nas juri. Gutra klan. Šta lupaš bre majmune bre, jao. Šta lupaš vlado? Jao, daj jedna kola da mi cijelo stanu. Jao, kako beše za monstera ide šifra? Kako beše, sad ću pita fana. Neće. Jao, mate. Monster, kako ba? Moću monstera da vazim. Gdje se čuje ta gudra? Da će ovaj lepo. Ma ne riske, ba ne. Dobro mi ti reče da šahar na uze u. Znači, uze u šahar. Pazi promaši. Jok. Kaže mi fan da vazim B. Pazi, prešao to nešto. Kako stoji Murija, znači stoji ovdje da je odrobijam. Sad ću da ih odrobijam. Murio, sad ću da te odrobijam, neće da šalteš više. Povazi promaši, kako ti promaši gudru, nema šta. Idemo da teramo. Idemo da teramo apeca. Sad ću da ga parkiram, da ga unesem. Šta bre? Jao, sine, jao. Pa si mene, sad ću da te Pazi, nisam u Muriju. Sad ću da te odrobijam, znači, sad si god. Da odrobijamo Helios. Sad ću da te odrobijam, znači, mene si ubio. Mora da te odrobijamo. Šta bre? Više ljudi, stvarno, znači više neću da se trudim, ovo je stvarno, znači više, ne znam ja šta, i ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Pozdrav i subujte na naš kanal.